Titulu Running 25 godina, ovo priznanje mi mnogo znači. Da budem bolji i u daljem radu. Uopšte nije lako, treba biti predan poslu, vredan i sve će biti u redu. Ako ne voliš posao, ne možeš da ga radiš. Ja svoj posao volim i obavljat ću ga i dalje najbolje što mogu. I htio bih naravno da se zahvalim sindikatu AD Tigra koji uspio u ovim teškim vremenima se izbori da fabrika ostane na noge i da budemo svoje zarade redovno i bez kašnjenja.